Ove nedelje očekuje nas pravi košarkaški spektakl. Udariće velika na velikana u Evroligi, a očekuje nas i play-off u regionalnom takmičenju. Sa mnom danas, kao i uvek, sada već domaćin, Nikola Lončar. Dobar dan, kako si? Dobar dan, dobar Nivo, kako si? Dobro sam, velika iščekivanja. Jedva čekam da krenu sve te utakmice i da uživam. Biće naporno. Hoće naporno, sa dosta nervoze, pozitivne nervoze, nadamo se, ali ćemo pratiti sve. Da krenemo onda od ABA lige. Sada smo definitivno dobili konačnu tabelu, Partizan prvi, Crvena zvezda druga. Da prokomentarišemo malo možda Partizan protiv budućnosti, prvo 82-83, kakva pobeda i na kakav način je Partizan overio to prvo mesto? Partizan zasluženo po meni najregularniji od svih ekipa od početka sezone. Stvarno su odigrali jednu sezonu u ABA ligi fenomenalnu i na kraju su završili prvi gde je po meni zasluženo. Branili su to prvo mesto u zadnjem kolu protiv budućnosti, što je bilo dosta nezgodno za njih, pogotovo što im sledi nešto što je najvažnije u ovoj sezoni, a to je borba za ulazak na Final Four, te četvrtfinale protiv Real Madrida, ali na kraju kraja uspeli su da se izbore i da pobede tu utakmicu pola koša razlike. Novi trener budućnosti. Petar Mijović, tako je, povratnik, bio je već jedan put u budućnosti, mladi crnogorski stručnjak. Obično kad se stavi novi trener, ekipe dobijaju koje su promenile trener, međutim to nije bio slučaj. Dobro je odradio utakmicu sa svojim timom. Da li je uneo neke novitete? Pa možda nekih malih noviteta, možda nije imao dovoljno vremena da unese dosta onoga što je hteo, ali na kraju kraja videli smo jednu reakciju odličnog Eric Greena koji je dao 31 poen. Bill Haynes je vodio tu ekipu onako playmakerski, ali bio nedovoljno to za ozbiljniju utakmicu s njegove strane. Ostali su bili možda ispod nivoa taktički, su odgovorili Partizanu. Ipak Partizan je ekipa koja odličnu košarku ima, koji košarku igra i trenutno su jedna od najboljih ekipa u Evropi. Izgubili su samo sa pola koša razlike, pružili su veliki otpor Partizanu. Bilo je sjajno šutarsko veče za Partizan. Jeste, ali je uvek, bilo, kao zadnje vreme, tako uvek, je. Ali je bilo i preokreta. Bilo je jedan trenutku i plus 14 za Partizan u prvom poluvremenu. Na kraju preokret i vojstvo malo budućnosti. I Kevin Panter je bio taj koji je stavio tačku na ovaj susret, ali ne trojkom. Ne trojkom, nego sa jednim slobodnim bacanjem. Na kraju, opet, malo sam razumio taj faul Bill Haynesa koji je hteo da ukrade tu loptu na 3 sekunde, međutim kasnije videli smo da je Panter iskoristio jedno slobodno bacanje, što je bilo dovoljno za pobedu Partizana. Utakmica je bila skoro sve vreme u korist Partizana, bez ikakvih pretnji od strane budućnosti. Kasnije, zahvaljujući Eric Greenu koji se razigrao i na kraju završio, kao što sam rekao, 31 poen, mislim da je, zahvaljujući nekim izgubljenim loptama, namernom greškom Ledeja i toj trojci plus jedno slobodno bacanje Papa Petru izgubio onako malo koncentraciju, budućno dosta situaciju da možda pobedi tu utakmicu, odvede utakmicu u produžetak. Međutim, na kraju Partizan je pobedio u regularnom delu. Panter je bio najefikasniji, tu su bili dobar, je bio Lesor. Konstantno, svi igrači, možda Exum bio ispod svog nivoa, na 20 minuta skoro samo 5 poena, međutim Partizan je kompletna, kompaktna ekipa, svako je dao svoj učinak, što je bilo dovoljno u ovom slučaju da pobede budućnost. Mislim da je utakmica bila veliko pritisak za Partizan, pošto jednostavno je bilo pobeda prvo mesto ili izgubljena utakmica drugo mesto, što znamo šta znači biti drugi u Euroligi s obzirom da Crvena zvezda je pobedila svoju utakmicu protiv Cedevita Olimpije, ali na kraju kraja Partizan je uspio da pobedi tu utakmicu i da konačno odahne malo pred ovo važnu utakmicu koja nas čeka večeras. Da komentarišemo play-off ABA lige, Partizan ide na Studentski centar. Šta tu ti kažeš? Pa to je 2-0, nema šta tu da se priča. Sve što je Crvena zvezda i Partizan, možda će budućnost protiv Mege, s obzirom na budućnost onako toplo-hladno ovaj sezon, vidjet ćemo da će Petar Mijović uspeti da donese neke novine, da poboljša formu svojeg tima protiv Mege. Mega znamo da je u zadnje vreme fenomenalno igraju ti mladi momci. Najneizvesniji je Cedevita Olimpija protiv FMP-a. To ćemo vidjeti pravu bitku. Mislim da FMP ima svoju šansu da prođu polufinale, na kraju krajeva to se igra na dve pobede. Ključno je braniti svoj domaći teren, Cedevita nije u baš najboljem momentu, ima dosta povređenih igrača, promenili su trenera pre nekoliko meseci i vidi se da Cedevita nije ona ekipa od prethodnih godina. Cedevita poražena od Crvene zvezde na domaćem parketu. Šta ti kažeš, dobro se snašla ekipa Duška Ivanovića bez Vildose i Kampacije? Ja sam gledao do 0-14, posle sve mi je bilo jasno, s obzirom da ni Vildoza ni Kampacije nisu bili u rosteru, znamo zbog čega, objasnili se mi pre emisije, nisu bili registrovani. Tako je. Tako je, to je odložena utakmica.
Jednostavno, CDVita je onako, u Evrokupu cijela sezona onako dosta konfuzna bila, nisu imali, kao da su, nisu motivisani dovoljno da, da se takmiče. Jogi Fareli je već duže van, van ekipe, jednostavno CDVita nije ona ekipa koja je trebala da bude na početku sezone. Lagana pobjeda Crvene zvezde, dobili su šansu svi igrači da igraju, odigrali su fenomenal, dobar su pristup imali. Nijednog trenutka pobjeda nije dolazila u pitanje što se tiče Crvene zvezde. CDVita je pokušala da da neki otpor, međutim nije ih bilo dovoljno da, da pokažu bilo šta. Kontrolisala je dobro, dobro yes, igru yes. I rezultat Crvena zvezda, a Nikola Ivanović 29 poena. Da, najbolja utakmica sezone Nikola Ivanovića, posle nesrećnih povreda i loma rebra i svih ostalih stvari koje su se desile i pored toga velike konkurencije na njegovo mesto, on je dočekao svojih 5 minuta, odigrao fenomenalnu utakmicu. Svaki igrač više u tim narednim utakmicama kad krene play-off je dobrodošao Duško Ivanoviću, 29 poena, 37 indeks, tako dalje, bez malo promašaja, bez puno promašaja u šutu iz igre. Bio je lider te ekipe, Petruša je bio dobar, Dobrić je bio dobar, svi ostali su ispunili plan koji je zacrtao Duško Ivanović i na kraju laka pobeda Crvene zvezde. Koliko može Ivanović da znači ekipi kad znamo da nemaju onda samo Kampaca sada na, na pa, poziciji playa? Pa sa ovom utakmicom, kako ti kaže, Nikola Ivanović je po meni igrač koji je, kako da kažem, dosta je poznat na ovim prostorima u Jadranskoj ligi i poznaje odličnu ligu i mislim da je, da je fenomenalan igrač i iznad nivoa ABA lige. Dosta će da znači njegovo iskustvo i pogotovo one godine kad su bili šampioni, oni sa budućnosti kad su pobedili Crvenu zvezdu u tom finalu. Njegovo iskustvo je neprocjenjivo takmičenjima, nivo mu odgovara, nije tako veliki nivo kao što je Evroliga, tako da zdrav u ovoj formi bit će od značaja za Duška Ivanovića. Zvezda je u jednom momentu imala plus 17, ali su domaćini se vratili na minus 2. I zanimljiva je izjava Duška Ivanovića nakon meča gde je rekao da je zadovoljan, ali da nije zadovoljan tim momentima kad, kad ekipa stane u, u odbrani. Plus 17 na minus 2, ali opet, ok, slažem se, Duško nije, ali ne može da kaže zadovoljan sama da izgubi toliku, toliku razliku koju je napravila ekipa tokom utakmice. Jednostavno, Duško zna šta radi, Duško zna kad i kad kad i u koje vreme šta da kaže. Jednostavno, ok, niz je zadovoljno sa tim, tim parcijalom gde je CDVita pobedila Crvenu zvezdu, na kraju kraju najvažnija je pobeda. On samo šalje neke znakove igračima da budu spremni i da ni se dešava ono što ih je koštalo ne ulaska u top 8. Play-off čeka i Zvezdu protiv Zadra. Šta tu možemo da očekujemo? Pa možda očekujemo dve pobjede Crvene zvezde, po meni je to realno. Zvezda je izgubila Zadra u prvom delu prvenstva, međutim, tada je bila totalno druga situacija sa drugim sastavom. Zadar je onako postigao veliki uspeh, ušao je u play-off, oni su sedmi, sedmoj poziciji, imali su izvanrednu sezonu, ulaze bez bilo kakvog pritiska u, tu, u to četvrt finale play-offa. Jednostavno to je što ih čeka, mislim da je Zvezda apsolutni favorit, da će bude 2-0 za Crvenu zvezdu. Kada govorimo o večitim rivalima u ABA ligi, da li očekuješ derbi u finalu? 100% ćemo imati u... Ne vidim uopšte prostora za bilo kakve iznenađenje, ni od CDVite, ni od možda i FMP-a, ni od budućnosti. Jednostavno, možda će večiti da izgube neku utakmicu na tom putu do finala, ali da će neko da ih eliminiše, da za mene je bila bilo veliko iznenađenje. Željno očekujem to finale. Zvezda Partizan u ABA ligi. Na tri pobjede. Sve ostalo se igra na dve pobjede. Ništa, čekamo petak kad kreće i play-off, a mi sada možemo malo da komentarišemo Evroligu i šta to očekuje Partizan. Nikola, večeras svi čekamo početak svi čekamo utakmice. Da, tako je. Ne znam odakle hoćeš da krenem, stvarno imam toliko toga, toliko toga da kažem što se tiče prvo Real Madrida i imao sam priliku da pričam i sa španskim medijima i sa prijateljima i sa okruženjem Real Madrida. Kako oni? Pa oni imaju veliki respekt, neću da kažem da se plaše od Partizana, ali sa velikom pažnjom spremaju to četvrtfinale protiv Partizana, s obzirom da Partizan igra fenomenalno, da je završio na onakav način kao što je završio regularnu sezonu sa jednom igrom koja je stvarno na, na, na nivou, možda i preko nivoa i najbolji nivo Partizan imao na kraju sezone. Tako da Real nije u dobrom trenutku, dosta povređenih igrača su imali, neki su se vratili, ali nisu najbolji na, na svom običajnom nivou, ima igrača koji neće igrati tu utakmicu, prvu, možda i drugu.
ali eto, Real Madrid je Real Madrid, ima ih puno, roster je onako više od 12 igrača, nije kao Partizanov onako dosta kratak, ali jednostavno u Partizanu su svi u formi, svi su zdravi, u Real Madrid dolazi onako dosta pogođen nekim situacijama koje su se desile u zadnje vreme. Crno-beli definitivno nisu outsideri, to znamo, igraju možda i najbolju košarku u Evropi u ovom momentu, posle ligaškog dela. U ligaškom delu Evrolige 1-1. Pa 1-1, sećamo se prve utakmice. Da. Ok, prvo, ako se ne varam, prvu četvrtinu Partizan u Madridu dao 40 poena. Krenuli su sa niskom petorkom, izvlačili su Tavaresa van reketa, to je bilo uspešno jednu četvrtinu, međutim kasnije Real je lako dobio tu utakmicu, mislim da je Partizan primio 114 poena. Utakmica u areni je bila totalno drugačija. Real je nastupao bez četiri igrača koji su bile povređeni, bio ni Sergio Llull, nije bio ni Nigel Goss, Yabusele je bio u zadnjem trenutku izbačen iz tima, nije nastupao i jednostavno Partizan je iskoristio naigranje tih igrača i naravno odigrao je fenomenalnu utakmicu pred fenomenalnim ambijentom i na kraju je pobedio. Mislim da Partizan nije outsider, da su šanse 50-50, bez obzira što Real Madrid ima prednost domaćeg terena, Partizan je pokazao da ove godine može da bude dosta kompetitivan i van svoje kuće i bez podrške navijača. Ovog puta podrška navijača će biti dosta manja, pošto znamo da možda Madrid ide daleko. Mislim da daljina ne predstavlja problem, nego jednostavno kapacitet karata koji će moći da se kupe. Znamo da Španci jedva čekaju da gledaju Real Madrid, te važne utakmice, neće biti mesta za navijače Partizana, bit će nekih 100-150 navijača najviše. Ali na kraju krajeva mislim da je Partizan veoma konkurentan da prođe ovu eliminatoriju. Real ima prednost domaćeg terena, ima prednost i tog rostera što si spomenuo. A šta je prednost crno-belih? Da li prednost, je to Željko Obradović na klupi, koji ima skor 20:1 u finalnim tim serijama? Definitivno Željko jeste prednost. Evo, jutros je trener Real Madrida izjavio: dolazi mi monstrum na vrata i ne znam odakle će da udari. Toliko iskustva, toliko titula, toliko situacija koje je Željko doživio kao trener, uspešno rešio, jednostavno daje neki respekt, daje neki strah prema ostalim trenerima i to je ono što je najveći adut Partizana po meni, što se sprovodi taj plan od strane igrača fenomenalno. Za sada sve funkcioniše kako treba. Partizan ima i igrače, i snagu, i visinu, i kvalitet, i poznavanje igre da bi mogao da bude dosta opasan po Real Madrid, bez obzira što Real Madrid, ponavljam, još jedan put ima prednost domaćeg terena. Kada govorimo o formi, deluje da je Partizan u uzlaznoj fazi, a da je Real tu malo pao. Šta ti misliš? Ja mislim da je Partizan dostigao maksimum. Ne maksimum, možda malo fali do maksimuma, ali u pravom trenutku godine igra najbolje. Što je zasluga i igrača i stručnog štaba i svih ljudi koji se bave timom. I jednostavno to je perfektna situacija za klub. Što se tiče Real Madrida, s druge strane Partizan ima dosta sreće, ali naravno s druge strane i odličan posao obavljen od strane stručnog štaba, da nema ni jednog povređenog igrača i tokom sezone imao je malo povređenih igrača, uglavnom su se vraćali posle nekoliko dana, sem povreda Aleksa Abramovića koja nije od ove sezone, vuče se od prošle sezone, prošlog leta. Ali jednostavno Real Madrid dolazi u situaciju gde neki igrači su se oporavili, nisu na svom nivou, neki neće da igraju, Vincent Poirier, operisao slepo crevo, neće biti prve dve utakmice na raspolaganju treneru Real Madrida. Llull se vratio, ali nije u svom najboljem ritmu, videli smo da su pobedili u Badaloni, međutim Badalona je bila stvarno loša u toj utakmici. Druga prednost Partizana, zato što su imali više odmora između dve utakmice. Partizan igra u petak, Real je igrao u nedelju uveče protiv Juventusa do Badaloni. Pobedili su lagano tu utakmicu. I tu su komentarisali da to kao je. Tako, to je faktor onako, ali opet, ne znam, ja više volim da igram utakmice nego da odmaram. To je sad onako moje lično mišljenje, ali Partizan opet je put, opet je daleko od kuće, ali jednostavno, eto, Partizan je u prednosti u odnosu na formu igrača, odnosno na zdravstveni bilten, Real je u to onako u nekim nedostacima. Tvoje lično mišljenje, ko će predvoditi Partizan večeras? Pa svi će da predvode. Mislim da su ti standardnih sedam stranaca plus Avramović i Smajlagić
možda Trifa bude imao neku defanzivnu ulogu, sve ostalo po meni je poznato. Što se tiče Reala, vidjet ćemo, ima dosta opcija, dugačak je roster, vidjet ćemo za koga će trener Real Madrida da se opredeli za prvu utakmicu. Ovo je, nije samo na jednu utakmicu, ovo je do tri pobede, to je totalno drugi sistem takmičenja u odnosu na regularnu sezonu. Željko se u tim situacijama najbolje snalazi u Evropi i to, kažem, već duže vreme. Znači, smatraš da Partizan ima šanse za break večeras? Partizan je po meni, Partizan će po meni da prođe ovu četvrtfinale. A šta kažeš za ostale parove? Ostale parove Barcelona Žalgiris, tu vidim jasnu situaciju, samo pitanje koliko utakmica će da Barcelona i da opravda ulogu favorita. Oni su isto kao Partizan u uzlaznoj putanji. Što se tiče Monaka i Makabije, bez obzira što Monako ima 50-50, ima prednost domaćeg terena, mislim da su tu šanse podjednake. Isto tako... Da li se slažeš da Makabi igra možda i najbolju košarku? Pa evo, njima su se oporavili najbolji igrači, imali su dosta vremena da postignu neku dobru formu, dobar ritam pred najvažnije utakmice. Znamo da je najbolja utakmica Euroliga, da oni u uzorskom prvenstvu dalo malo značaja daju. Izgubili su kup Izraela od Džikića, od Hapoela Jerusalema, ali kažem ti da oni, to što si ti rekla, slažem se sa tobom da su igrali najbolju košarku i da su rešili u svoju korist te utakmice koji su ih odveli na tu petu poziciju. Monako, ne znamo kakva je situacija između Saleta, između Mike Jamesa, da li je to sad ok, da li je i dalje znacima navoda neka vrsta sukoba, vidjet ćemo to već sutra, pošto sutra ili danas, ne znam kad igraju, ali jednostavno tu vidim 50-50. Što se tiče Olimpijakosa i Fenerbahčea, onako isto dosta razloga ima da se kaže i za jedne i za druge, ali taj kontinuitet Olimpijakosa možda daje neku garanciju da će biti možda mali favorit u ovom četvrtfinalu. Međutim, znamo da Olimpijakos nije izgubio ni jednu utakmicu u Grčkoj, da oni samo igraju Euroligu, da su dosta sveži. S druge strane, Fener, dosta problema, dosta povreda, konačno skupio i Tudis neke igrače važne koji mogu da odigraju. To četvrtfinale vidjet ćemo, ali bit će dosta tesno po meni. Biće nam zanimljivo. Tako je. I sledeće nedelje će nam biti i tekako zanimljivo. Mi sada možemo malo da komentarišemo i play-off NBA ligi. Nikola, play-off Euroligije, play-off ABA lige i play-off NBA lige. Svuda se je zakuvalo. Ozbiljno, da. Da krenemo od Denvera. Pa 3-1 opravdano. 3-1 opravdano. Opravdali su ulogu favorita. Zadnju utakmicu su izgubili, nažalost, u Minneapolisu. Izgubili su u jednoj tesnoj utakmici, u produžetku. Najluđa utakmica. Tako je, najluđa utakmica. Mada na istoku se dešavaju neke neverovatne stvari, kasnije ćemo o tome. Jokić je bio na svom nivou. Ovo je prava slika Denvera kad je Jokić usamljen u jednoj utakmici. On je fenomenalno odigrao 43 poena, 11 skokova, 6 asistencija. Ali je to pokazatelj da on koliko god vodi ekipu, on ne može sam rešati takve utakmice. Drugi igrači, bez obzira što je on onako dosta darežljiv u igri, bio u regularnoj sezoni, više voli da asistenciju nego da da poen. Mislim da drugi moraju da daju više. I jednostavno, to je kasnije projektovan rival Phoenix koji ima i Kevin Duranta, ima i Devin Bookera, ima i CP3-a i ostali igrače, jednostavno to nije dovoljno. I to je neki ovako, neko upozorenje. Denver, siguran sam da će proći ovu seriju protiv Minnesota, igraju pet utakmicu kod kuće i to je opravdati ulogu favorita, neće biti teško za njih, ali šta dalje? Mislim da je ovo pravi moment da oni malo napravio neki drugi ekstra plan, što neću da kažem da nije napravljen, već naravno oni su ljudi dosta i pametniji i stručniji od nas da urade to, ali opet mislim da sami igrači treba malo da se zapitaju na koji način mogu više da pomognu Jokiću da se prođe u to finale zapadne konferencije. Može li Jokić da održi ovaj nivo? Može, naravno, ali bit će pod lupom svih igrača. Ako prođe Phoenix, naravno oni vode 3-1 protiv Clippersa. DeAndre Ayton je projektovani igrač koji će da ga čuva. To je momak koji je visok, sigurno će dobiti pomoć od svojih saigrača. Monte Williams je odličan trener iz Phoenixa koji zna šta radi i gde preti najveća opasnost. Svi znamo da je Nikola Jokić najopasniji igrač i defanzivno i ofanzivno i u kreiranju za Denver, tako da oni su spremni. Nadam se da je i Denver spreman.
Atlanta, nažalost, pred ispadanjem. Pred ispadanjem 3-1 nisu mogli Jason Tatum, Jaylen Brown, obojica po 30 poena, 30 tak poena. Bogdan nije bio na svom nivou od prethodne utakmice, za 19 minuta samo dao 8 poena. Onako, vidi se da Atlanta, neću da kažem da polako pakuje kofere, nema te energije koje je krasila ekipu pre dve godine kada su ušli u polufinale istočne obale, ali opet vidi se da i sa novim trenerom neke stvari treba da se menje za narednu godinu. Dosta se priča o tradu Trae Younga, da će da ide na tržište, da li neće. Vidjet ćemo šta će se dešava, ali opet treba sačekati do kraja, vidjeti da li će stvarno Atlanta da ispadne, ali s obzirom da igraju protiv Bostona, nadam se da nemaju puno šanse. Bogdanović možda u poslednjoj utakmici nije bio na najvišem nivou, tako, ali prethodno je odigrao solidno. Odlično, fenomenalno, da. Oprobao je ulogu svoju sa klupe, kao i uvek, ali opet, kako da kažem, ovo je play-off, treba i onda ima nekih situacija za njega. Nisam gledao zadnju utakmicu, gledao sam predzadnju, ali vidim na kraju krajeva statistika nije bila dobra. Šta po tvojom mišljenju fali Atlanti? Pa, doveli su odličnog trenera, Quinn Snyder je odličan trener koji je dosta rezultata dobrih obeležio sa Utom. Izgradio je dosta igrača, na kraju kraja nisu uspeli u tim ciljevima, bio je slobodan. Najbolje rešenje po meni je bio za Atlantu. Pitanje je njihova zvezda je Trae Young, da li će biti tradovan ili ne. Imaju dosta prostora, imaju od druge igrače koji mogu da pokriju tu poziciju, mogu za njega dosta da li u pikovima, da li u nekim exceptions sa lovom, da li sa nekim drugim igračima. To je sad već posao novog staffa koji radi to. Jednostavno, Landry Fields je novi generalni menadžer, bivši igrač Toronto, tu je i Kyle Korver, bivši igrač Atlante, on je pomoćnik, tako da je na njima zajedno sa vlasnikom šta će da, samim sa trenerom, isto tako šta će da urade za narednu sezonu i da budu konkurentni nego ove sezone. Da komentarišemo malo i Lakersa i Memphis i Mojamo Lebrona. Mojamo da komentarišemo Lebrona, jednostavno najstariji igrač u istoriji NBA koji je dao 22 poena i 20 skokova u finalu. Jednostavno zadnji koš za produžetak na 102-104 ulaz desne strane pogodak. Lakers je neočekivano, 3-1 vode protiv Memphisa koji je bio na drugoj poziciji zapadne obale. Jednostavno Memphis je pred ispadanjem, nisu, ne deluju tako dobro kao što su delovali tokom regularne sezone. Nije veliko iznenađenje, jeste iznenađenje, ali nije toliko koliko sam ja očekivao. Mislim da je Memphis, kao i Sacramento, dobra regularna sezona, imaju dobre mlade igrače, međutim i Golden State i Lakersi su stari vukovi koji znaju kako da manipulišu situaciju u kojoj se nalaze. LeBron James uopšte i ne razmišlja o penziji, s obzirom kakve partije pruža. Da, neki kažu da je star, ovaj Dylan Brooks ga je isprozivao posle prve utakmice da je star, da ne želi da priča njemu, međutim, eto, pokazalo se suprotno, LeBron se još jedan put... Možda ga je to motivisalo. Tako, ekstra motivacija, ambijent je bio fenomenalan u Crypto Areni protiv Memphisa sinoć i bila je fenomenalna utakmica, tako da 3-1, peta utakmica u Memphisu. Miami i Milwaukee. O, Miami, 56 poena. Butlera. Jimmy Butlera koji je ono i srušio rekord i Lebrona sa postignuti poena u play-offu i Dwayne Wade-a isto tako. Ne znam kako, mislim stvarno, Antetokounmpo se vratio posle dve utakmice koje nije igrao za Milwaukee. 56 poena u takvom momentu, povređen Tyler Hero koji nije igrao. Fali još jedan igrač, Oladipo je završio sezonu, ali sve na svoje leđa, Jimmy Butler 56 poena i sam je pobedio Milwaukee. Opet peta utakmica, ali opet tu se menje dosta stvari, ali opet Milwaukee je ekipa koja ima iskustva, bivši šampioni NBA, imaju dobar tim, znaju kako da odigraju tim situacije, imaju još super trenera. S druge strane, ok, Spoelstra je opet trener pod budnim okom, pa Trajla se dešava sve u Majamiju, vidjet ćemo, to treba gledati. Znači, šta ti misliš? Da li Milwaukee može da se iščupa ili pošto je sad... Tu ne znam, mislim da će ići to više od pet utakmice. Da će da se odlučuje sezona u kako se kaže na srpskoj eliminatorija? Eliminacija. Eliminacija, da. Da će se odlučivati u šestoj utakmici u Miami. Šta imamo još da kažemo o NBA-u? Nemamo da kažemo ništa. Filadelfija odmara, čeka, posmatra sa strane, pobedili su 4-0, imamo fenomenalnu seriju između Sacramenta i između Golden State-a, 2-2 trenutno. Sacramento imao, Harrison Barnes imao trojku za pobedu, za 3-1 promašio je Sacramento, izgubio utakmicu. Hoće li koštati to?
Pa vidjet ćemo, sad se seli, dok jedna ekipa ne pobedi utakmicu na strani, ne počinje eliminacija. Nikola je završio emisiju. To je to što smo vam pripremili za ovo izdanje Triple Double-a. Uživajte u košarci, mi se vidimo sledeće nedelje, a vi do tad čitajte Sportal.